Imamo novi kulinarski izazov. Šta želi mala Emily? O, pa to su jaja. Sestra Miley, baka i šef će sigurno ispuniti taj lagani zadatak. Počet ću da kuvam. Dakle, treba će mi jaje. Treba ga razbiti u tiganj. Tako je. Još jedno jaje. Odlično. A sada čekam. Šta je kod vas? Obična jaja. To je dosadno. Ja ću napraviti nešto zanimljivije. Dakle, prvo mi treba voće. Treba sve lepo iseći. Da. Tako je. A sad mi treba kalup za jaja. Biće super da uzmem ljusku od pravih jajeta. O, da. Prosuću sve suvišno. I sipati u svaku ljusku žele. Da. Kako sam pametna. To je to. Sada stavljam par komada breskve i jagoda u svaku ljusku. Odlično. Ostalo sve ohladiti u mom frižideru. Ubacujem unutra. I ostalo je malo sačekati da se žele stvrdne. Mislim da je dovoljno. Može se vaditi. Da vidimo šta je ispalo. O, da. Bellissimo. Svaka mi čast. Jao, Miley. Goru ti jaje. Moraš hitno uraditi nešto. Jao, šta da radim? Ne smem to dati, Emily. Treba nešto smisliti. Tačno. Napravit ću slatka jaja od Kindera. Unutra ću sipati šlag. A u sredinu staviti žute bombone M&M's. Kao da je to malo žumance. Bako, a šta ti spremaš? Ja sam napravila klasična jaja, ali razmišljam kako ih bolje servirati. Da, uradit ću to u obliku cvetića. Pogledajte kako slatko. Jedva čekam da Emily proba to. Prijatno, draga. Wow, koliko lepih jela. Želim da probam prvo ovo. Izgleda preslatko. Divno. Uzimam paradajz i umačam ga u žumance. Pa ništa posebno. Sad ću pogledati šta je ovdje. Wow, to je čokoladno jaje sa šlagom. Cool. Baš mi se sviđa. Ostalo je posljednje jelo. Izgleda zabavno. To je žele, probat ću ga. Wow, super. Šef je sigurno pobedio. O, da, dobar izbor, Emily. Hej, čao! Instaliraj zanimljivu igricu Multidosort u App Store ili Google Play. Hajde da se igramo zajedno. To je jako zabavno. Sigurno će vam se dopasti. Obavezno instalirajte i probajte. Šta ovaj put želi, Emily? Pokaži nam brže. Pa to su špagete sa ćuftama. Zanimljivo. Miley, bako, šefe, hoćete moći? O, baka već ima ideju. Tako je. Moram iseći višle na male komade. Da, super. Sad ću nabosti višle na 3 špagete. Da, super. Hoću napraviti ogrlicu od špageta i višla. Gledajte, ispalo je divno. Mala Emily će sigurno biti oduševljena. Svaka mi čast. Dakle, treba slomiti špagete i staviti ih u blender. Zatim dodajem vodu. Sada treba sve promešati. O, da. Divno. Stavit ću to sve u vreću za fil i iscediti. Da, tako je. Napravit ću lepe korpice. Ali prvo ih treba ispeći u rerni. Idem da ih stavim tamo. Tako je, ostalo je najteže. Čekati.
Mrzim to. Ja sam već skuvala špagete. Sad mi treba... Tačno! Viršla. Nabošću štapić na bušilicu. A sada viršlu na štapić. Tako je. Gledajte, ispalo je baš super. Dakle, stavljam to na tanjir i prelivam kečapom i senfom. O, da. To će sigurno biti mnogo ukusno. Vreme je da probudim baku. Bako, ne spavaj. Bože, šta je to? Ko, šta, gde? Moje korpe su već spremne. Vreme je da dodam punjenje. Da, miris je super. Dakle, svaku korpicu ću staviti na tanjir. Sad ću ih napuniti čokoladnim sirupom. Da, prelepo. Ostalo je samo ukrasiti sve višnjom. Emily će se sigurno svidjeti. Lepota. Probaj brže, mala. Ovo, nije loše. Prijatno, draga. Wow, sve izgleda nevjerovatno ukusno. Odakle početi? Tačno, prvo ću probati viršlu i špagete. Nije loše. Sestro, najbolja si. A sada hajde da vidimo šta je ovdje. Oho, pa to je ogrlica od viršla i špageta. Ukus ni nešto. Opa, a šta je to? Oho, to je nešto čokoladno i veoma ukusno. Oduševljena sam. Ovo je pobjeda, čestitam. Da, ja sam najbolja. Šta je tamo? Sad čekajte još malo. Eto, želim ukusnu tortu. Oho, pa dobro. Šta želiš? Tortu? Nema problema. Dakle, ja počinjem. Prvo ću uzeti kvadratni kalup i iseći kocku od kora. Višak ću skloniti. Ovo također treba odseći. Da, svaka mi čast. Jedan. I još jednom. Da, tako je. Odlično nam ide. Hajde, još malo. Gotovo, dovoljno je. Oblik je spreman. A sad će mi trebati žvaka huba-buba. Bako, pridrži, molim te. A ja ću izvući. Da. Umotat ću svoju tortu u žvaku. Tako je. Super. Bilo je dovoljno čak i za krov. Gledajte, napravila sam kućicu od torte. Jao, kako ste smešni. Dobro, nastavit ću. Ja ću uzeti preliv nati i sipati ga preko debelim slojem. Tako je, svaka mi čast. Zatim treba napraviti vafle. Mislim, već sam ih ispekao. Jao, pazi! Vaša kula je pala na mene. Hvala što ste uhvatili. Dakle, nastavljam. Zalepit ću vafle na moju tortu. I to je to. Moja kuća sa dimnjakom je spremna. Koliko ću još držati to? Jao, šefe, ponavljate za mnom. Bolje gledajte ovu kulu. Sad ću i ja ukrasiti svoju tortu. Jao, šta je to? Zašto sve pada na mene? Dobro, krećemo. Stavit ću belu čokoladu ovdje i sa strana. I ja ću imati dimnjak. Prelepo je spalo. I ne mogu više. Jao, padam. Ups, verovatno je to bolelo. Moje torte je bolja. Kako da ne? Moja je bolja.
I bit će još bolja ako dodam čokoladni preliv. Ma šta kažete? A ja ću sipati žvaku Huba Buba? Da, tako je. Jao, ne brinite, ja sam u redu. Moja torta je bolja. Ne, moja je bolja. Kako ste mi dosadili. Sklanjajte se od mene. Nervirate me. Dakle, uzet ću lubenicu i seći je noževima. Da, Kija. Tako je. Ja sam pravi ninja. Eto, ovakvu divnu kućicu sam napravila. Ukrasit ću je korom i voćem. Preslatko. Moja zdrava i ukusna torta je skoro spremna. I još par dodira i to je to. Može se probati. Prijatno, mala? Da, prijatno. Wow, sve kuće su mnogo lepe. Šta prvo da probam? Probat ću ovu kućicu sa čokoladom. Wow, koliko punjenja ima unutra. Sviđa mi se. Svaka čast. Idemo dalje. Da, sad ću probati roze tortu. Wow, i ona ima punjenje. Pa to je žvaka. Neverovatno. I posljednja torta od voća. Wow, obožavam lubenicu. Prava letnja torta. Ekstra. Sviđa mi se što nije mnogo slatka. Baš osvežava. Da, odlučila sam. Pobedila je voćna torta. Jeste čuli? Baka je najbolja. Sljedeći zadatak su palačinke. Jel može? Odlično, mala. Baka je najbolja u tome. Ne slažem se. Jao, kakve veze ima ko kuva bolje? Bitno je kuvati sa zadovoljstvom. Da bih spremila testo za palačinke, uzimam jaje i što više brašna. Wow, brašno liči na sneg. Uključujem i... Ups, izgleda da sam nešto uradila pogrešno. Ali što? Ne razumem. Mislim da će unuci biti baš drago ako napravim palačinke u obliku srca. Stavit ću kalup u tiganj, zatim sipati malo testa i to je to. Kakav miris. Ja volim praviti palačinke na specijalnom šporetu. Tako ih je baš zgodno okrećati. Gledajte kako to rade profesionalci. Da, odlično. Mogu da počnem. Polako. Da, prva je spremna. Okrećim je. Gledajte kako mogu. Op, i sve spremno. Šefe, pogledajte moje srce. Zar to nije preslatko? Ja, opet oni. Ups, izgleda da je moja palačinka malo izgorela. Ajuj, šta da radim? Ideja. Dok se oni raspravljaju, ja ću ukrasti šefove palačinke. Tako je. Niko ništa nije primetio. Svaka mi čast. Jao, šta? Katastrofa. Palačinke su nastale. Treba hitno spremiti nove dok imamo vremena. Dakle, dodat ću kakao i učiniti moje palačinke čokoladnim. Nadam se da ću tako pobediti baku. Da. A još ću nacrtati jednoroga. Znam da ih mala voli. Tako je, još malo. Wow, ispalo je baš dobro. Može da se okrene. Wow, svaka mi čast.
Nadmašila sam sebe. Ого, bravo, šefe! I ja sam skoro završila. Ostalo je dodati belu nutelu. O, da! Tako je lepa! A preko ću sipati bombone, što više. Jel super? Da, Nancy. Onda ću i ja dodati nešto. I to će biti javorov sirup i maslac. Nema ništa bolje od klasike. Tako je. Prijatno, mala. Wow! Kako zabavne palačinke. Posebno mi se sviđa jednorog. Sad ću ga probati. Pa ukus nije nešto, ali svakako hvala. Wow! Kako slatka srca. Ko ih je spremio? Mislim da je to bila baka. To je jako dobro. Sviđa mi se. Wow! Palačinke sa bombonama? Ozbiljno? Sad ću probati. Wow! Oduševljena sam. To je jako dobro. Pobedila je Nancy 100%. Ja? To? Jau! Uskoro mi je rođendan. Spremite mi rođendansku tortu. Važi, uzet ću činiju i sipat ću brašno u nju. Zatim šećer, mleko i 2 jaja. Poslije ću dodati jestivu boju i promešati sve. Odlično. Vrijeme je da sipam to u kalup. Napravila sam ljubičastu koru. Prelepa je. Fil ću koristiti od čokolade. O, da, obožavam ga. Sastavit ću šarenu tortu. Napravila sam kore različitih boja, a u sredinu ću sipati nutelu. O, kako lepo curi. Opet stavljam koru i premazat ću sve filom. Divno, to će biti jako dobro. Ostalo je razmazati fil i ukrasiti moju divnu tortu. Okolo ću staviti šarene svećice, a odozgo ću staviti žvaku. Kako lepa i sočna torta ispala. Sigurna sam da će se svima dopasti. Ja također imam tortu. Samo što sam je kupio u prodavnici. Ali treba mi samo poklopac. To će mi biti umjesto kalupa. Dakle, istopit ću čokoladu u čajniku. Tako je. I sipat ću u plastični poklopac. Tako je. Rasporedit ću svu čokoladu po kalupu. Odlično mi ide. A poklopac mi više ne treba. Bacit ću ga. A sad ću pokriti tortu poklopcem. Tako, jao, pobrkao sam poklopce. Trebao mi je čokoladni poklopac, a ne ovaj. Jao, zašto sam ga bacio? Ne, pukao je. Šta da radim sad? Ne. Šta se desilo? Šta treba spremati? Šta je na crtežu? Piletina. Važi. To nije teško. Dakle, imam jedno pile, stavit ću ga na pleh. A ovo ću skloniti. Idi, prošetaj. Dakle, prelit ću piletinu uljem i dodati začine. Divno. Eto, moja piletina je spremna. Shayli će se svidjeti. A šta je kod vas? Jao, zašto vi imate torte? Zašto ovdje meso? Tražila sam tortu. Pa dobro. Ova torta izgleda baš dobro. Sad ću je probati. Baš je lepa. A unutra je čokolada. Sviđa mi se. Ostalo neću ni da probam. Ova torta je pobedila. Da, pobeda je moja. Idemo u remek delo?
Ja sam nacrtala tortu, a vi je morate spremiti. Okej, važi, sestro. Cela torta? U redu. To je lako, Sandy. Iseći ću krug u centru kore. Da, tako je. A sad ću premazati sve čokoladnim kremom. Treba mi što više fila. Hoću da napravim visoku tortu, tako da što više kora, bolje. A sada treba pokriti tortu filom. Hej! Ko je to uradio? Mešam. O, šefe, nemojte se tako nervirati. Pocrveneli ste. Ne stoji vam lepo. Fil je ispao prelep. A mogu ga sipati na svoju koru. Odlično. A gore ću staviti mrežu od marcipana. O, da, to je prelepo. Moja torta je ispala malo kriva, ali nema veze. Nutella će sve popraviti. Jesu to poki štapići? Obožavam ih. Sad ću ih ubaciti u moju tortu. Da, tako je. Ostalo je dodati oči i usta. Kako zabavna torta ispala. Glazura sa ukusom Skittles. Mnogo je ukusna. Sipat ću je u centar torte. Do kraja. Da. Odlično. A sad ću staviti bombone Malteser okolo. Svi ih vole. Pogledajte kako je lepo ispalo. To je pravo remek delo, svaka mi čast. I ja sam završila. I ja sam završila. Moja torta je tako strašna. Sandy će se sigurno uplašiti. Neću pobediti. Ako samo ne eliminišem konkurente. Dakle, moj prank počinje. Jao, to je Buba Švaba. Kakav užas, Buba Švaba. Moram je prebiti, tako je. Eto ti. Nećeš otići u Sandynu hranu. Nikad. Jao, i dalje živa. Sad ću je prebiti. Eto ti još. Gotova si. Da. Moj plan je uspeo. Šta je to? Užas. Pa dobro, sad ću probati to. Fuj, odvratno. A šta su ovdje spremili? Fil je super, ali torta užasna. Oho, ovo barem liči na tortu. Sad ću probati pače. Wow, pa to je stvarno ukusno. Sviđa mi se. Tort u obliku ježe je pobedio. Čestitam. Da, moj plan je uspeo. Pobedila sam. Naravno, draga. Šefe, dodajte mi molim vas brašno. Hvala. Treba spremiti slatko testo od brašna, mleka, šećera i jaja. Tako je, ostalo je sve promešati. A sad ću to testo podeliti na 5 ravnih komada. Zašto? Zato što želim da napravim 5 različitih kora. Tako je, boje sam dodala. Ostalo je sve promešati. Kakva lepota. Ostalo je ispeći svaku koru. Da, odlično mi ide. Mogu sastaviti tortu, a svaku koru ću premazati filom. Uhvatila sam. Da, to će biti jako ukusno. Ostalo je još par kora i to je to. Svaka mi čast. Baka je najbolja. Jao. Izvinite, šefe. Jeste se udarili? Jao, baka.
Dobro. Fora moje torte će biti u šarenom punjenju. Iseći ću sredinu. I sipati unutra ljuti sos. Da, tako je. Mislim da je dovoljno. Recite, jel vas podseću ovi oči na nešto? Da vidimo da li će prepoznati mala koga ću joj spremiti. To će biti baš lepo iznenađenje. I još par dodira. I to je to. I ja sam završio. A ja ću ukrasiti svoju tortu jagodama. Ova jagoda je ostala. Izvoli, dragi. Hvala, bako. Ali ipak volim više štapiće u čokoladi. Njima ću ukrasiti svoju tortu. Eto. Wow, kako je sve lepo. Probat ću prvo tortu brata. To je baš snežno i ukusno. Hvala, brate. Idemo dalje. Ovu tortu je sigurno spremila baka zato što je sa jagodama. O, da, ukus je divan. Oduševljena sam. Ovo je torta sa mojim omiljenim likom iz crtača u mojoj glavi. Cool. Čekajte. Zašto je torta tako ljuta? Ne, to je previše. Pobedila je baka. Da, baka je najbolja.